Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo krompir u marinadi koja će vas oduševiti. Idemo! Prvo što ćemo uraditi, 4 očišćena krompira i seći ćemo na četvrtine. Tako ćemo iseći sav krompir. Ovako pripremljen krompir isekla sam, ostavila u vodi da stoji dok čekam da mi ovde voda proključa, pa ću staviti da se kuva. I sada ovako proključenu vodu spuštam krompir i kuvaću ga 5 minuta. I evo, krompir se kuvao 5 minuta i sada ću ga izvaditi u činiju i ostaviti da se tu prohladi. Sada pravimo smesu u kojoj ćemo uvaljati krompiriće. Za to nam je potrebno 120 g brašna, potrebno je malo začina crvene slatke mlevene paprike, malo bibera po ukusu i soli. Sad ću to sve pomešati i dodavati postepeno vode, prvo 50 ml, promešati da ova smesa bude tečnija, da može lepo da se nahvata na krompiriće. Znači dodat ću još, to je 100 ml vode. I sad ću to sve lepo razmutiti da nema grudvica. I sad ovako pripremljenu smesu spustit ću krompir i promešati da se lepo uvati ova smesa sa svih strana na krompire. Sada u tiganj sipam 200 ml ulja i sačekat ću da se dobro ugreje. I kada smo ugrejali ulje, spuštamo krompiriće i pržimo ih sa svih strana dok se ne isprži, ne budu gotovi. Evo, posle par minuta prženja okrećemo ih i na drugu stranu. Evo, krompir se ispržio i sad ću ga izvaditi u činiju. Pogledajte kako prelepu boju ima i kako je predivno hrskav. Sada ću pripremiti marinadu, za to mi je potrebno 3 čena belog luka koje ću sitno iseckati, pola veze peršuna, svežeg i 40 g putera koje ću istopiti. I sada ćemo sastojke za marinadu pomešati, istopljen puter, beli luk i peršun. I sve ćemo to promešati. I sad ćemo marinadu preliti preko krompira i sve to lepo promešati. I sad ćemo krompir servirati. I evo, naše krompire smo poslužili. Mi ćemo ih danas jesti ovako sa kečapom. Fantastično su hrskavi, izuzetno ukusni. Sa ovom marinadom nestaće sa stola očas posla. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ove hrskave i sočne krompiriće. Prijatno!
Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pržimo mlade krompiriće. Idemo! Prvo što ću raditi, 500 g očišćenih mladih krompirića. Spustit ću u vodu i kuvati ih dok ne omekšaju. I evo, mladi krompir se skuvao. Proverite da li je kuvan, ovako uzmete štapić ili čačkalicu i evo vidite, prolazi kuvanje i sad idemo da procedimo vodu. Kada smo procedili krompir, u tiganj ću staviti 70 g putera i sačekati da se istopi. I kada se puter istopio, dodajemo mlade krompiriće i pržimo ih 10 minuta, povremeno okretajući. I sada krompiriće okrećemo na drugu stranu da uvate ovakvu finu koricu sa svih strana. Dok se krompirići prže, za to vreme 6 čena belog luka iseckat ću sitno. Sada ćemo mlade krompiriće začiniti. Dodajem seckani beli luk, dodat ću bibera stavljate po ukusu, soli, dodat ću ruzmarina, isto njega stavite po ukusu i crvenu slatku mladenu papriku, ovako samo ćemo je posuti odozgo preko krompirića. I nastaviti, ovako promešamo i nastaviti da pržimo još 10-ak minuta. I evo, posle 10 minuta prženja, naši krompirići su gotovi i sada ćemo ih poslužiti. Sad ćemo poslužiti naše mlade krompiriće. Vidite kako su hrskavi s polja, a mekani iznutra. Pripremljeni na ovakav način su veoma aromatični i preukusni. Poslužite uz lep sir i uz finu salaticu i uživajte. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ove preukusne mlade krompiriće. Prijatno!